zoni i onda na utakmici najveći potez, prvi gol, delo Bruna Mezenge, divan, divan udarac petom za vojsku Crvene zvezde u 31. minutu od 1-0. To je bio samo početak. Nastavak je delo Evandra koji je drugi žuti karton. Kada su Smederevci u nastavku igrali sa 10 fudbalera. Ovo je situacija zbog koje je zaradio taj drugi žuti karton i morao je da ide u slačionicu i ovo je potpuno nepotrebno uradio fudbaler Smedereva. U drugom poluvremenu otvorili su se Smederevci, iako su imali igrače manje, bilo je više prostora za napade Crvene zvezde i upravo taj prostor je iskoristio Lazović koji je lepo prodro od sredine terena skroz do gola od linije, onda vratio nazad Mezengi za još jedan efektan gol. Igrao se 60. minut, Crvena zvezda je tada povela 3-0 i u tom trenutku je bilo potpuno jasno, ako je i bilo neke dileme, bilo je jasno ko će ići u polufinale kupa.